Šta ako biste mogli da utišate oluju u svom umu? I to odmah. Osjećate li se ikada kao da su vam misli preteške? Kao da nosite neki nevidljivi teret koji vas cedi, dan za danom, kap po kap, dok na kraju ne ostanete potpuno iscrpljeni. Godinama sam bio zarobljen u tom začaranom krugu briga. Svaka neprospavana noć, svaki napad anksioznosti, svaka crna misao. Sve je to bio samo još jedan kamen na leđima. Osjećao sam se izgubljeno u lavirintu sopstvene glave, ubeđen da izlaz ne postoji. A onda sam sreo jednog starog mudraca koji mi je pokazao rešenje, tajnu unutrašnjeg mira, i to uz pomoć obične čaše vode. Spolja, moj život je izgledao sasvim normalno, ali unutra vodio se pravi rat. Moj um je bio bojno polje. Brinula me je prošlost i greške koje sam pravio. Plašila me je budućnost i njena neizvesnost. I najmanja sitnica bi u mojoj glavi porasla do veličine katastrofe. Budilo sam se umorniji nego kad sam legao, jer se bitka nije prekidala ni dok sam spavao. To nije bio samo fizički umor, bila je to duboka, duševna iscrpljenost. Prijatelji su mi govorili, previše razmišljaš ili samo se opusti. Ali kako? Kako da se opustiš kad ti se čini da je ceo tvoj um sazdan od nemira? U jednom od onih dana kad sam dotakao dno, čuo sam priču o starom filozofu koji živi sam, visoko u planinama, daleko od svega. Pričalo se da zna tajnu unutrašnjeg mira i da su mnogi, koji su mu došli slomljeni, odlazili preporođeni. Iskreno, bio sam skeptičan. Šta to jedan starac može da zna, a da već ne piše u hiljadama knjiga i psiholoških priručnika? Ipak, slamka nade je bila jača od sumnje. Osjećao sam da nemam šta da izgubim. Spakovao sam ranac i krenuo. Ne toliko da pronađem njega, koliko da pobegnem od samog sebe. Posle celog dana pešačenja, stigao sam do male, skromne kolibe. Vladala je tišina kakvu nikad pre nisam doživeo. Ne samo odsustvo buke, već prisustvo nekog dubokog mira. Na pragu je sedeo starac sede brade. Njegovo lice, izborano poput mape života, bilo je spokojno. Oči, mirne i duboke, gledale su negde u daljinu. Nije izgledao iznenađeno što me vidi, kao da me je očekivao. Stajao sam tu, zadihan i nervozan, unoseći sav svoj haos u njegov mirni svet. Samo je blago klimnuo glavom i pokazao mi da sednem. Dugo smo sedeli u tišini. Čekao sam da me nešto pita, da mi održi predavanje, bilo šta. Ali on je samo ćutao. I u toj njegovoj tišini prvi put sam zaista čuo zaglušujuću buku u svojoj glavi. Na kraju nisam više mogao da izdržim. Reči su provalile iz mene kao bujica. Pričao sam mu o teretu koji nosim, o mislima koje me proganjaju, o osjećaju da se davim u sopstvenom umu. Opisivao sam mu anksioznost koja me guši, strahove koji me parališu i onaj neprestani unutrašnji glas koji kritikuje svaki moj potez. Skoro sam ga molio za pomoć, za bilo kakvu tehniku koja bi zaustavila taj pakleni vrtlog. Starac me je slušao sa potpunom pažnjom. Nije me prekidao, nije saosećajno klimao glavom, niti nudio jeftine reči utehe. Kada sam se konačno izduvao, iscrpljen i prazan, on je još koji trenutak ćutao. Onda je polako ustao, ušao u kolibu i vratio se sa običnom staklenom čašom, punom vode. Pružio mi ju je i rekao jednostavno, svojim dubokim, mirnim glasom. Drži je. Zbunjen, uzeo sam čašu. Bila je to samo čaša vode. Ispružio sam ruku i držao je ispred sebe. Čekao sam šta dalje, ali nije bilo daljih instrukcija. Starac je ponovo seo i zagledao se u daljinu. U početku bilo je lako. Čaša je lagana. Mogao bih ovako satima, pomislio sam. Sunce je prijatno grejalo, ptice su cvrkutale. Pitao sam se kakva je ovo vežba i kada će prava lekcija. Ali kako su minuti odmicali, ruka je počela da me boli. Prvo tup bol u ramenu, a onda oštar sev u bicepsu. Mišići su počeli da se grče. Čaša, koja je bila lagana kao pero, sada je delovala kao da je od olova. Posle nekog vremena koje je delovalo kao večnost, ruka je počela nekontrolisano da mi drhti. Voda u čaši se zaljuljala, preteći da se prolije. Sav moj fokus bio je usmeren samo na jedno, da držim tu čašu. Zaboravio sam na sve brige, na prošlost, na budućnost. Postojao je samo taj trenutak, ta čaša i bol koji je postajao nepodnošljiv. Stisnuo sam zube od napora. Konačno, kad sam osjetio da ću je ispustiti, pogledao sam ga preklinjućim pogledom. Tada me je konačno upitao, a njegov glas je, kao i uvek, bio tih. Koliko je teška ova čaša?
Procedio sam kroz zube. Ne znam, možda 200-300 grama. Tačno, odgovorio je. Njena stvarna težina nije bitna. Bitno je koliko dugo je držiš. Ako je držiš minut, ništa strašno. Ako je držiš sat vremena, ruka će početi da te boli. Ako je držiš ceo dan, ruka će ti utrnuti i paralizovaće se. Težina čaše se ne menja, ali što je duže držiš, ona postaje teža. Pogledao me je pravo u oči. Tvoje brige su kao ova čaša vode. Ako misliš o njima nakratko, nema problema. Ako misliš malo duže, počinju da bole. A ako misliš o njima ceo dan, svaki dan, one te parališu. Onda ne možeš da radiš ništa drugo. Da bi bilo prosto, moraš da spustiš čašu. Spustio sam čašu. Osjećaj olakšanja koji je prostrujao kroz moju ruku bio je neverovatan. Rame mi je pulsiralo, ali tereta više nije bilo. I u tom trenutku sve je postalo kristalno jasno. Godinama sam držao tu čašu. Nosio sam svoje brige, svoje strahove, svoju prošlost, neprestano. Nisam ih puštao ni na trenutak. I taj teret, iako u početku podnošljiv, postao je toliko težak da me je slomio. Lekcija nije bila u tome da nemam brige. Brige dolaze i odlaze, kao oblaci na nebu. Lekcija je bila u tome da naučim da ih spustim, da im dam prostora, da ih osetim, ali da ih ne držim grčevito, da ne dozvolim da me definišu i parališu. Od tog dana život mi se promenio. Ne, moje brige nisu magično nestale. I dalje se javljaju. Stres je i dalje deo života. Ali sada imam alat. Sada znam šta da radim. Kada osetim da mi misli postaju preteške, kada osetim da se onaj stari teret vraća, ja se setim čaše vode. Svesno zastanem i kažem sebi: spusti čašu. To je postao moj ritual. Nekad je to 5 minuta meditacije. Nekad je to šetnja u prirodi, bez telefona. Nekad je to samo dubok udah i odluka da se ne bavim problemom koji ne mogu da rešim u tom trenutku. Učim da odložim brige za kasnije, umjesto da ih nosim sa sobom 24 sata dnevno. Učim da razlikujem brige koje mogu da rešim od onih koje su izvan moje kontrole. Učim da budem prisutan u trenutku, umjesto zarobljen u prošlosti ili budućnosti. Put ka unutrašnjem miru nije sprint, to je maraton. To je svakodnevna vežba svesti. Svaki put kad spustite čašu, postajete jači. Svaki put kad odaberete mir umjesto brige, vi postajete bliži. Ako se i vi osjećate kao da nosite nevidljivi teret, ako su vam misli preteške, probajte ovo. Zamislite svoje brige kao tu čašu vode. Osetite njihovu težinu. A onda donesite svesnu odluku da ih spustite, makar na nekoliko minuta. Vidjet ćete, olakšanje je trenutno. Zapamtite, niste sami u ovome. Mnogi od nas nose svoje čaše. Ali ključ nije u tome da ih se rešimo zauvek, već da naučimo kako i kada da ih spustimo. Tajna unutrašnjeg mira nije u praznom umu, već u umu koji zna kada da se odmori. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ako vam je ova priča bila od koristi, podelite je sa nekim kome je možda potrebna. Lajkujte i pretplatite se na kanal za još ovakvog sadržaja. Do sljedećeg puta, ne zaboravite da spustite svoju čašu.